Саня-ци, то су мои саня-ци. Карло, шта причаш? Како твои саня-ци? Па, лепо. Карло, могао би ти да завршиш као Чаки и за замотану тепих бачен у оно мало језеце. Нећу тако. Ја сам мислио тебе да храним. О, то може. Ајде узми, чекај. Баш су дивни, баш ти хвала што си ме нахранио. А баба те у заднје време уопште не храни, Ђорђе. Јесте. Она се понаша према теби тако грозно. Да, приметио си и ти. Можда би је требало, када заспе, увече. Uzeti veliki, veliki perjeni jastuk i staviti na glavu i onda se... Šta pričaš to? Šta pričaš to? To je naša baba. Ne možeš tako od njoj da govoriš. Znam, ali recimo, dok se kupa, da joj stavimo jedan fin. Nemoš ti, tačno ti, ne, život nameće ljute drame. Ona pravi prigranice njima, kod da su ona djeca, razumiješ ti mala, smilji moja, razumiješ. I ja uđem u kojnicu, onu našu, i direktno, ono, okliznem se. Otišao sam, razumiješ da nam nije garsonjera, završio 2 metra dolje u kadi. 2 metra dolje u kadi, ja ti kažem. Razbio glavuđu, udario labavo, da je bio onaj veći stan, pa ja bi 20 metara klizio. Znaš šta radi on? Znaš šta radi Milan, moj najdraži sin? Znaš šta on radi? Drži je telefonom, snima me, smija se ko budala. Kaže, Ćaća, napravit ću smiješno vidlo, stavit ću ga na internet pa će svi smijeti. A jer će svi smijeti? Ona krv kako me liptila nisam vidio pa mi pobjegao, ali ja bi bio glavu otkinuo. Ja bi bio plecku satirao u usta, ona njegova, razumiješ ti, on mene, oni se svi slike isto. Jer teća te najčešće razočaraju. Zdravo. Dobar dan. Dobar dan, želim. Ja sam Dragan. Ja sam Karlo. Drago mi je, dečko. I meni je drago da upoznajem. Zima, jel, Vučko? Vučko, Vučko. Šta to, Đoko, to je? Inače sam i Srbobrana. Pa Živan me zamolio, treba popodne da idem nešto, hoće da me snimaju, da stavljaju na kompjuter, znaš? Priču o meni više. Nije mi zbog mene, znaš, to je više meni kao izazov. Baš da vidim da li znam još uvijek da budem trbuhozborac, jer i sam sam radio u cirkusu krajem 50. godina. Pitao se, koji je ovo najmokriji na svetu? Najmokri vo na svetu je voda. Da nemojte kasti. Vidje ovo to. Makaj, to se sve sad stavlja. To je samo internet. To da se stavije, da se bude popularan, razumiješ ti, da se to gleda. Tako je vreme. Jer svi se slikaju i stavljaju nešto. Jer dobro je rekao onaj čupavi bivi, kako se zvao, bovi. Da. Svako će imat 5 minuta slavno kad se uska i... Da se kako da ti kažem sa petom... Doran, ajde, nemamo jednu zajedničku. Ajmo osmeh. E! Čekaj. Ne može na Instagram mutna. Ajmo, što radiš? Čekaj, Đorđe, malo de... Prekini! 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 Ajde, suslikamo se. Prekini slikanje. Prekini slikanje. Stražio dozvolu. Stražio dozvolu. Prekini slikanje. Dobro, samo jednom da se uslikamo. Prekini, slomit ću to sve. Slomit ću ti sve to. Prekini, svoju instalaciju ću slomiti ja. Nemoj se mi. Ti s mene našao da slikaš bez dozvolu. Dobro, što imam već? 30 godina radim ovom firmu, slika jedne nemam, osim kolektivne. Uvijek sam iza Milovanovića, one velike glave, samo mi se pola lica vidi. Da ne dužim frezu, ne bi meni bilo ovdje. I on je sad našao da me slika. I ne samo to. Magarac je nam bezobrazni. Dragančiću, i ne samo to. I ne samo to. Ko zna koliko zrači taj telefon mobilni? Čitao sam, babi, u večernjim novostima da 5 minuta kada pričaš dnevno sparuši ti mozak. Slušaj malog. A još ta antena? A još ta antena? Nemoj se ti mešati. Ti pusti njih kada pričaju, odrasli ti ne treba da sam... Neka mali kaže. A volite. Neka mali kaže. Ma čekaj, Đoko, neka mali sad kaže. Nemoj, pusti me, ajde. A šta je s vama? Šta je to? Ništa. Šta je to? Nije ovo antena, nikakva antena, nema mobilni više antenu već 20 godina, nego ovo selfie stick, razumite? Selfie pick, skopje, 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 skopje,
To je, mislim, nije to baš ni nova sprava, ali to je da bi mogao sam čovjek sebe da uslika. Shvatate, ljudi su shvatili u jednom momentu da je malo bez veze kao ideš slikaš. Jer nigde tebe nema na fotografijama. Sad odeš u Pariz, ne znam, ja tamo Eiffelova kula, ti slikaš Eiffelovu kulu i šta sad s tim? A ovako čovjek, razumete, može sam sebe i da ima tu panoramu iza, a ima i sebe u prvom planu i vidi se da je putovo dalje sad bio u Njujorku, dalje bio na moru, dalje bio pored Eiffelove kule. Sad ko što smo Bobanija, ako ste gledali na internetu, opa, nas dvojica u budbi ispred Trokadera, a iza nam ubacila se ova Sandra Afrika. Izvini, sebe slikaj gdje hoćeš. Sebe slikaj gdje hoćeš, pa a mene kaže. Ne miješaj u te tvoje stvari. Znam ja šta je to. Znam, mora glavuđa tvoja svuda, nemaš ti život. A nije, nema... To nemaš ti život svoj. Nema, zato, tebi, zato ti moraš da se gurneš u svaku sliku, jer nemaš svoj život nema, nikakav ti. Ne, ti ko nekad izađeš lijepo u prirodu, ideš, slikaš livada, konj, stožina, sjena, nije bitno šta je, uskaš. Pa. Navijaš lijepo na onome navijaču i dotičiš s porodicom se uskaš. Meni sve slike takve. Meni pola glave nema na jednoj slici, pa šta onda? Ali se vidi da sam ja tu sa svojima, razumiješ? To se, e, to ti je, to tebi fali. Nemoj me slikati više s tim, jel ti jasno? Zato i postoji ovaj teleskopski deo koji možete rastegnete koliko hoćete. Zašto? Jel vi onda sa, na tim slikama sa porodicom ne bi izostajali sa slike, nego bi i vi stali i svi može i konji kog god je ta stožina iza i sve se uslika. Shvatate, u tome shvatam, jeste poenta. Sve je meni kristalna. U tome meni jeste poenta. Meni se sad otvorila kristalna kugla, izašla su ribice i sve mi je jasno. Šta je sad? Ti prijatelja nemaš. A Bože. Ti nemaš s kim sjesti ispred ražnja, čučiti, staviti pivu, neko da vas uslika, razumiješ? A da si ti nisak, pa drugi poslije opet uslika. Pa drugi opet uslika. E to ti nemaš. Nemaš niko. Nema. Ti si jedan jado jadni i sad jado, su svoju glavu duguraš svu da bi ti bio na slikama. Žao mi je, ali zvijen, nemoj prenositi na druge to svoje. Nemoj prenositi na druge. Karlo! Neka malog. Pa, dobro, ali ne moraš se mešiti kada se odrasli svađaju. Znam, Đorđe, ali htio sam samo da kažem, ja i ti smo prijatelji. Dobro, Karlo, ajde šta. Ja i ti smo prijatelji, on nema nikog, ali to ne treba da mu se govori direktno u lice. Mi smo vas pitali. Počelo da me peče. Nemaš, ej, ljudi, vi se samo bojite moderne tehnologije, to je sve. Pokazat ću vam kako radi, inače teško. Jel vidite sebe u ekranu? Ma stani, polomit ću to. Polomit ću to, rekao sam ti, dva put polomit ću ti. Jo, joj, čovječe, dragi. Izgleda da ćemo polomiti. Ajmo, čiz! E, pa sad ćeš vidjeti. Evo ti budale. Strašno. Evo ti budale blesave. Strašno. Sad on meni, ja mu lijepo kažem. Lepo si mu rekao. Ja kao babaraci. On je meni neki babaraci, a šta je on u kancelariji? Sram ga bilo. Aj, molim te, bojim se, ugnojit će mi se, sve će meno bijelo doći. Aj, molim te da mi pogledaš kako... Šta, rano? Ma rano, čovječe, ne ja znam. Ja sam doktor koji ovdje zrači. Ma ne, ovo je malo, možda mali, ne znam, možda je gadljiv. Aj, ti mi vidim, molim te. Dobro, ti okreni glavu. Ajde. Dobro, Đorđe. Šta gažiš, kao da ja ne govorim. Dobro, Đorđe. Ti okreni glavu. Ajde. Da vidim, sagni se. Još se sagni. Evo. Još se sagni. Evo, jel vidiš? Još se sagni, ne vidim. Pa ne vidim, sagni se. E, sad ćeš vidjeti. Nemoj ga, draga mi, e, mali. E, sad ćeš vidjeti joj, šta je stožina i šta je livada. Nemoj zbog budale, Dragane. Nemoj ti pustiti njega. Zna se zašto Dragan to radi. Dragan hoće da zaposli sina, a Boškićevo mesto je njemu višak. Stavim, Đorđe, ali ako čovjek zaglavi zatvor... Možda će mu i pre onda zaposli sina. Ajde. Evo mu antene, pa nek slika. Juh! Pa nek slika u oni antenu. Jebala ga antena, više ga jebala.